ti da pošaljete matricu za Ruslana. Ja pjevam po tišina Ruslana. Ja pjevam po tišina. I još pitanje za Nadu i za Mariju Anu, da li može one da se ubace u ovaj spisak? Otko ti znaš da će Nada ostati, što priča? Ne, ako bude. Jedna od njih dve. Dobro, možda su... Dobro, mi dajmo primetbu, ti si rekla. Oni su tu da čuju. Oni znaju da sam ja ovde. Znaju, mislim, nema šta. Ni dve ne učestvuju, ne žele. Ne znam, možda će i morati... Dobit će svi ovaj matrica. Dobro, ne znam. Dobit ćete matrica. Ja sam jedan. Samo reći da znaju da ti neko ne uspe. Miki, šta da pevam ja ovog Balkana? Hoće da mi uzmati. Man to neće. Pusti pevam, hoće da mi će pevam. Pusti pevam. Alo, ko ti je dao produkcija za šestu? Mi ne pevaš. Me Balkan, je ovo, to mi za jebancija. Evo, Boco, ja sam ovaj Stanković Balkan, to je to jedino ostalo za jebancija. Hoće Milan da učestvuje. Teodora, hoće Miljana da se izjasni nešto, pre šta vam je? A morate da ispoštujete, on ima pravo. Dok sam vam ovde nebitna, znam onda tek napolju koliko sam bitna i meni je čast i zadovoljstvo kad sam nebitna osobama poput tebe. Ti si juče rekao da iskorištavaš devojke, ti si omržen u narodu, da, a ko je gde, vidjet ćemo 31. maja. Tako da to što sam ja bila bolesna, ja mogu 5 dana da ne učestvujem, ali imaću 10-duplo više glasova jer me ljudi napolju podržavaju nego ti koji moraš da dubiš na glavi ovde da bi ostao. Moraš da šetaš od jedne do druge devojke. Juče si rekao za Minu da samo iskorištavaš devojke, tako da devojka koja bude sa tobom je slučaj za ispitivanje po mom mišljenju, to je nenormalna devojka. Jelena se odkačila na vreme, a čula sam samo da si oralno zadovoljavao Jelenu u toaletu, tako da od seksa vašeg ništa nije bilo, možeš samo da se nadaš. Jelena nije glupa, samo si oralno zadovoljio, a to sam videla i na špijunci ovde, kad sam htjela da uđem u WC. Dakle, ovako, ja bih samo dobar dan svim gledalcima. Mama, Tijana, Ana, tata, bole sam, odlučna sam. Izlečila sam se, nemam više viriozu, nemam više grip. Nadam se da će danas stići voće, što ste poslali vitamini i sve ostalo. Samo bih da se obratim mojoj mami. S obzirom da sam nabeđena ovde za novac, Mićo! S obzirom da sam nabeđena ovde za novac koji nisam uzela, snimci postoje. S obzirom da mi je ova lezbika ovde štipala me, hvatala me za grudi šatro, da vidi da li je novac tu, znajući da nije, metar. Ode, pogledaj na mene da sam ja lezbika. Verujem da su ponosni tvoji roditelji, tekako, evo, dolaze u studio, verujem, na tebe. Tako da bi mi štipala grudi šatro, tražila je neki novac, ne znam o čemu priča, a ja sam se šalila sa njom, mislimši da ona mene zeza i rekla kako sam ja uzela novac, ali posle toga sam išla kod drveta, reporterke sam pokazala grudi. Ja bih samo da skratim priču. Alo! Tišina, Mićo! Zamolila moju mamu da pozove produkciju i da naloži da ih zamoli da pošaljem sve stvari kući, pošto i onako su sestrine stvari. Meni je dovoljno samo dve odevne kombinacije do kraja realitija.
koje će da stoje kod nekog u koga ja imam poverenja, da mi se stvari ne bi uništavale ovde i da bih mogla da radim ono što meni rade. Juče mi ovaj ovde pederka, ovaj biseksualac Marko Miljković. A ti si Marko Pedar. Biti tužen. Da, ovaj tužbi iz realitija nijedna nije uspela. Znači ovaj biseksualac ovde. Šta sam ti ja radio? Milena, Milena, tvoja sestra od tetke mi je pričala koja živi preko puta. Šta lupaš, bre, kakva Milena? Gradske bolnice, Milena Stojanović, da. Alo, smiri se, molim te, za tim lažima. Ne možeš sa mnom da se igraš sa tim lažima. Polomio mi je dva met pudera koji košta 240 eura. Devojka, treba mama da budeš, smiri se, smiri se. Tvoja poštana mama neka pošalje dva met pudera. Iskuliraj, svoju mamu pominji, svoju mamu pominji, moju mamu ostavi na miru. Neka ti bude jasno, razumeš? I prestani, prestani da se sprdaš sa mnom, ja ti nisam za sprdnju, ja ti nisam balavac kao ovi ovde. Znači, mama, samo pozovi da pošaljem stvari. Gospođice, buduća mamo, čuvaj živce, treba će ti, molim. Senke L'Oreal. Da. Parfum original, lepo da, ti si moju ličnu kreaciju pre toga uništila koja košta neprocenjivo, neprocenjivo. Isto kao i produkcijske cigare. Nije produkcijska, to je moja lična kreacija. Ne, znači, moja lična kreacija, to mora da razvoji. Produkcijske stvari i lična kreacija moja. Znači, nemoj sa mnom da se sprdaš, ja bi se zamolio sa mnom da ostaje na miru. Uradit ću ja njoj. A kad smo već kod žalbi toga, produkcija... Čekaj, Filipe, čekaj! Filipe, čekaj! Produkcija, ona je mene gurnula, ona je mene ugrizla. Ja sam joj otimala cigare i to je to. Ako mislite da treba da se reaguje, reagujte. Ako ne, mene baš briga boli. Ti si 5 godina ni kučeta, ni mačeta. Dovoljno govori ovo, mom su čak i ozbiljna vest. Ne brini se ti, ni za moje kuće, ni za moje mače. Hoću samo da nastavim. Mama, cigarete imam, ne brini, ljudi. Ne brini, mama, otimat ću joj svaki put. Ljudi su mi dali samo traži. Sve dok ne vrati par. Kada vrati pare, to je to. Dobro, mama, samo traži stvari da pošaljem. Samo neka šaljaš. Da mi ne bi uprobostavili kod juče. Niko nije reagovao u 5 ujutru za 2 met pudera. Pa će onda ja njihovo sve što stignem da uništavam. Tako. Pozovi odmah da sve stvari pošaljem kući i vidi šta je sa voćem i sa sokovima i time što si poslala. Dobro. Volim vas, ništa, ne brinite. Ja sam dobro. Ovi ovde ljudi su meni smešni. Mogu samo da me napadaju. Što me više napadaju, ja sam sve jača i jača. Idete, morate pustiti to. Morate kažete koje 15 evra da bi im dali matrice. Prijavili su se Filipi. Ljudi, daj, bravo! Vidite, da li mogu Filip i Bane da se stave još na spisak? Ja završim sastanak. Volo. Ali više da moramo... Mora da kaže, da kažete pesme. Vi sad to dobijete. Mora da se kaže. Prva sam rekla, Gonzo! Prva sam rekla, Adriana! Brazi! Da. Ja rekla sam. Ja rekla sam. Dogovorite se. Produkcija operam grada. Ajde, vi se dogovorite, neka vide da li može na spisak Bane i Filip. Marijana. Pa kako ti si balkanska pevačica? Sve živo da im uništavam, sve što imaju. Vidjet ćeš, 2 pudera ćeš skupo da platiš. Jako skupo. Jako skupo, to ti najbolje radiš. Zato 35 godina ni kučeta, ni mačeta. Da, jedino ti je Eva Popo bila paravan kako bi sakrio svoje seksualno opredelenje. To svi znaju. Čak ni seksualne odnose sa njom nisi imao. Ajde, Sotono, iš! Jer ne možeš geji si, priznaj. Jako da smo? A sad ću ja tvoju Sanju maltretirati, ulazim i u toalet, a posle ću ti parfem razbiti i sve što imaš. Danas je mama da pozove produkciju, sve šaljem kući, a sad ću nju maltretirati. Miljana, ne diram te, ne diraj me. Ja bih te zamolio da iskuliraš. Ne trebam ti ja u životu, veruj mi. Ne trebam ti u životu. Života mi ti kaže, ja ti ne trebam u životu. Znači, bolje se smiri i čuvaj živce. Nemoj da me guraš, pa što su? Poučit će opet. Neće moći od mene u WC dođe. Metar, nemaš prava da me dodiraš. Nemaš prava. Nemaš prava da me dodiraš. Nemoj da me guraš, imam prava. To su ti mene radila, imam. Gurnula me je. Nema prava da mi prilazi metar. Jer ona meni maše kamera. Hoće to le. Nemoj, ovo meni maše. Ali nemoj da me udar, nemoj da mi slavi.
sanjate ruku. Metar, ovo meni radi sa kamerom i maše. Samo da metar, ne možeš sanja se kupa. Šta ti ja sada? Malo prebilo u pa ne možeš. Pa evo, možeš samo da me udariš ako hoćeš da uđeš. Evo, Jelena, uzela je kamen ispred mene, mahalo na meni sklanjaju ruku. Radim isto što radi ona, jebote, koji vam je kurac, ja sam u savršenom redu. Sve što radi meni, ona radi mi ja njoj. Nemoj bre, pa nisam se iznervirala. Znaš kako se ti iznervirala kad sam... Nisam, znam, ljubav, ja nisam se iznervirala, šta ti? Sve što ona meni radi, radi mi ja njoj. Beži, beži, udarit ćete mokro, beži. Ajde, vidim kako ćeš doraditi. Ajde, vidim kako ćeš doraditi. Ajde. Pa izbušila bi se. Nemoj to da radiš. Vrate ću da otvorim. Nemoj, Miljana. Vrate nećeš otvoriti. Sanja! Nemoj da ti... Ej, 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 ej! Ilice! Ne, Sanja! Ilice, bre! Sanja! E, čime si mi to udarila? To dva puta slučajno. Pa, gađa, oni su Viktorija! Ja su gađa i ništa mi ne možeš. Gađa! Sanja! Gađa, kurvo! Jeba će nebi kurvo! Sa mater! Drži me, drži me, ja! Pusti, pusti, drži me ja! Drži me ja, drži me ja! Drži me ja, drži me ja, pusti, pusti! Eto, eto. Ajde ti, pola, pola, ti pripravi slučajno. Ja i majku spomenula. Ja i majku spomenula. Ja i majku spomenula. Dajte papuče odmah. Sve što ti radiš njoj, ja ću te... Evo, verbalno može. Neću se kupati, evo ja ti obećam. Svaki put razvaljujem vrata. Isto ko što ti i mi radimo to tebi. Sve što ti radiš nama, mi radimo tebi. Pa da vidimo koliko ćeš izdržati u realiti. Švedska! Ajde! Švedska! Alo, ja neću da se žalim produkciji, da idem sve ću ti to raditi. Švedska! A te neću uvrediti i neću te udariti. Modrim, da. Modrim, ti to želiš da pomodrim. Ti želiš. Ali nećeš njoj, veruj mi. Pre meni uradi nego njoj. Evo vidjet ćeš, pa evo sad ćeš da vidiš. Svaki put ću ja to da uradim. Modrim, da. Iskorištena lesbejko. Ajde vidim. U svakom realitiju si bila iskorištena. Uzmi taj kamer iz džepa, udari me. Ajde, uzmi. Uzmi kamer iz džepa, udari me. Nosi kamer u džepu, maša mi da me udari. Alo, mozak. Alo, mozak. Alo, mozak. Gde mozak? Gde mozak? Metar, samo metar. Pa metar, evo, ti meni kad priđeš metar, ja ću tebe uvek gurnuti kod ti mene. Si ti mene malo pre gurnula na metar. Da, gurnula me u stomak, da. E, sad ćeš i ti, kad budeš na metar od mene, ja te guram. Sve što ti radiš, ja radim. Pa ćemo da vidimo. Koga štiti produkcija, koga ne. Vidjet ćemo. Pa očigledno tebe. Očigledno tebe, s obzirom da si me štipala za grudi. Ti si trudna, pa i ti si mene ugrizla dva puta i gurno. Šta onda? Još možda nije došao taj ko treba da dođe. Nijednu reč još uvek te nisam uvredila. A ti si svašta meni rečeš. Svašta. Jesu, što neće da dođe u studio? Što ne sme da dođe u studio? Od sramote. Od sramote. Samo mi vreće. Neće da dođu da crvene, pa naravno. Neće da dođu da crvene. Slušajte svi kako Miljana Kulić uzima moje roditelje usta i vreća. Neće da dođu da crvene od tebe. Da, od tebe. Iskorištena u svakom realitiju. I ovako te šutnu nogom u guzicu. Pozdrav za Ružicu. Ružice, prenela sam joj da te ne spominje da ćeš joj glavu polomiti. Rekla sam joj, međutim, ovoj lezbijki ne odgovara, ona kad se posvađa spominja tebe. Ja nikad. Ti je celu noć ponuća. Ja imam prava. Celu noć ja nisam u usta uzela. Ja imam prava. Usta je uzela nisam. Ja sam tebi samo prenela poruku. Super, evo, odlično. Pozdrav za Ružicu. Sve što ti radiš, evo, samo kad budeš ušao da... Pozdrav za Ružicu. Nećeš pišati, nećeš kakiti, nećeš se kupati. Isto kao što je Sanja ovako, tako ćeš i ti. Sigurno. Pa vidjet ćeš. Pa vidjet ćeš da li neće. Pa evo vidjet ćeš, što ti ne možeš da uđeš. Možeš sa mnom. Šta? Možeš sa mnom u toaleti, piškiću i kakiti radit ćeš sa god. Sve, evo, isto kao što si ti radila sad Sanja, to ću radim ja tebi. Isto kao što si rekla da ne sme da se uđe u toalet, da je zabranjeno, da ti produkcija rekla da te štiti. Sad ćemo da vidimo. Da je to lična intima i da ne sme da se ulazi. Lepo vrati pare, kad vratiš pare, ti kažeš uzela sam ti pare, koliko treba. Znaš ti koliko si uzela? Koliko, evo ti. Znaš ti? Evo ti. E, super. Švedska! Švedska, zašto je otišla u Švedsku?
Vidjet ćeš. Pa samo vređe, pa to govori o tebi. Ti si trudna i nerviraš se. Izbaciću tvoju lezbejku. Ti si trudna. Ali ti si modra, evo ja smirenja nego ikada. Evo ti meni kažeš izbaciću tvoju lezbejku. Smirena, tako je. Ti ideš na to da nju izbaciš. Tako krenula je da mu udari, naravno. Pa i ti si mene krenula. Naravno, krenula je. I ti si mene krenula. Gađala me je. I ti si mene krenula. Izbaciću ti lezbejku. Pa evo ja ću tebe da izbacim. Triknut ćeš od tuge. Pa ja ću tebe da izbacim. Izbaciću ti, nećeš, nisi mnogo jače. Ja ću tebe. Ti si meni smješna. Evo tebe ću da izbacim. Svaki put ćeš od tim kamerom što ti u džepu da mi mašeš ispred glave. Evo, gde mi je kamer, ja se izvinjavam. Svaki put. Gde mi je kamer? Sad ćeš, svaki put. Svaki put ćeš videti. Gde mi je kamer? Nije, Sanja, Sanja. Nije, ne može. Ti si razumna, devojka, brate, normalna si devojka, ljubim te. Kad je vator uspravljeno s pogledu da iskulira, znači ko ima temperament kao ja, veruj mi. Budi tu, Jelena! Hoću, tu sam, ne brini. Ti zaboravljaš koliko sam ja luda, a? Zaboravljaš da ja mogu isto se teram s tobom ceo reality? Meni ne smete, ti verbalno što... slobodno, ajde, izvoli. Ajde. Izvoli Švedska! Evo, sad ćemo da vidimo. Što je pobjegao u Švedsku? Ajde, sad ćemo da vidimo. Verbalno, bo svaka ti čast. Toliko o tebi koliko ti vređaš ljudi iz Šista Mira. Sad ćeš, zato što sam te ja uvredila, da izbaciš Sanju. Bravo, svaka čast. Ona je krenula mene bravo, da udari. Bravo, bravo, bravo. Nije nego mi žao Sanja što se ona nervira, razumeš, nije spavala celu noć. Nervira se, pritisak i sad isto, razumeš, što mi zbog nije žao, inače ja mogu steram s njom celu... ...krenula nju. Ništa, čist mi obraz kao suza. Kao suza, druže, mogu da se teram s njom. Mene ovo čak ni ne pogađa, nervira me samo kad nervira nju, ali ona zna, razumeš. Ni ne pogađa. Ne pokažeš to, znači namrno da... Ne treba mi... Niko, ništa. Ovo reality, super. Evo, rekim, ovo bude reality, ja ću se teram s Miljanom Kuliću reality ukoliko hoćeš. Ukoliko hoćeš. Sve što uradi meni, uradit ću ja njoj. Bravo je, Marko. Pa ćemo da vidimo koliko možemo da se teramo. A pušti cigare, neće sve dok ne bude vratila pare. Pa olabavila je Marka zato što se plaši. Pa. Veruj mi da se plaši, mene dva puta sam je tukla. Veruj mi, ja sad iskorišćava samo zato... Pa plaši, nego iskorišćava što je trudna. Što zna da ne bi, razumeš, da ne bi digla ruku nikad i ne bi uvredila. Ne može, verujte mi da je ova situacija ne može. Možda mi poznaje samo to. Nisi izgleda dobro tukla, kad već opet. Jes, jes. Uvek kad sam imala, majke mi, jedino kad ostanem sa 3-4,